Moram da kažem da ljudi iz gradske uprave se i do sada nisu slagali sa nekim stavovima stečajnog upravnika. Bilo je predloga da se AHA Mura prodaje po delovima, to vi znate. On je insistirao sva četiri puta da to bude odjednom i tako dalje. Kako komentarišete ove njegove zahteve, odnosno predloge? Ima tu nečeg što se kosi u onim standardima koje smo čitali, stoji da je stečajni upravnik neko koji je više pasivan. On ima pravo da predloži, ali nema pravo da prekorači granicu. Samo da kažem da stečajni upravnik prisustvuje odboru poverilaca na poziv odbora poverilaca i on može da učestvuje u radu odbora poverilaca, ali nema pravo glasa. I mislim da ovo što ste vi sada pročitali da je malo prejudicirana stvar, jer mi još uvek ne znamo kakva će biti odluka odbora poverilaca. Da li daju saglasnost ili ne daju saglasnost na ponuđenu cenu. Ako ne daju saglasnost na ponuđenu cenu, stečajni upravnik bi po standardima, a i po zakonu o stečaju, morao da oglasi prodaju neuspešno. Kad je prodaja neuspešna, znači on može dalje za 30 ili zakonom nije tačno predviđen rok da oglasi ponovnu prodaju imovine na način koji je predviđen zakonom. Jedan od načina je, tu on navodi i neposrednu pogodbu, ali do tog načina ćemo doći kasnije kada odbor poverilaca prvo da ili ne da saglasnost na ponuđenu cenu za prodaju imovine. I kada se radi o neposrednoj pogodbi, on mora, kad predloži neposrednu pogodbu, mora da da debelo, po znakom navoda, obrazloženje zbog čega se opredeljuje za prodaju imovine neposrednom pogodbom i mora da dobije zeleno svetlo, znači ponovo saglasnost odbora poverilaca da imovinu može da prodaje neposrednom pogodbom. I ako se prodaje imovina neposrednom pogodbom u slučaju da se predloži početna cena ili minimalna cena ispod 50% procenjene vrednosti, on mora da zatraži ponovo saglasnost odbora poverilaca. Ili ako neko od ponuđača u neposrednoj pogodbi ponudi ispod 50% procenjene vrednosti, opet mora da se traži saglasnost odbora poverilaca. Dobro, a ima li pravo stečajni upravnik, nije li prešao liniju da kaže, recimo da predloži 1,5 miliona evra? Može on da predloži po standardima, on može da predloži minimalnu cenu. U slučaju da je ona ispod... Ali ovo nije 1,5 miliona evra, nije minimalna cena. U odnosu na 127 miliona, to je viša cena. Pa da, ali kaže vam, on je na neki način prejudicirao odluku... odbora poverilaca. Ne znamo mi da li će odbor poverilaca, ukoliko dođe do, prvo meni nije jasno, zaključak da poboljša ponuđenu cenu. To poboljšanje može da bude 128 miliona. Jer se slažete sa mnom? Može da bude 130, može da bude 150, može da bude i 180. Odbor tu nije dao granicu koja bi bila minimalna ispod koje neće da prihvati. Znači oni su rekli da se poboljša. Čekamo ponuđača, ako se poboljša, ponovo je na potezu odbor poverilaca. Ako da zeleno svetlo, prodaće se. Ako ne da zeleno svetlo, oglašava se prodaja neuspešnom i stečajni upravnik u skladu sa zakonom o stečaju oglašava novu prodaju, način opet koji je predviđen zakonom. Može se opredeliti da se ponovo ponovi ovom metodom, a može da ide i na neposrednu pogodbu. Ali je tu za neposrednu pogodbu opet bitna saglasnost odbora poverilaca.